demagogija nigde ne funkcioniše u svetu i nigde nije dala visok efekat korisnog dejstva. Međutim, u Srbiji demagogija funkcioniše maksimalno dobro. I zato predlažem da povećamo proizvodnju demagogije, jer demagogija je dobar proizvod koji poboljšava život koalicionih partnera u vladi i koalicioni partneri treba da razviju jednu sjajnu demagogiju i zato predlažem da pričamo o rekonstrukciji vlade i predlažem da pričamo da najviši funkcioneri ne treba da imaju povećanje plata, jer demagogija je dobar proizvod koji poboljšava život koalicionih partnera u vladi, jer u Srbiji demagogija funkcioniše maksimalno dobro.